uključena je kamera. Ajde. Sedi Nikola, ti prvi. Ne, da nisi ti prvi. Ajde ti, ne, ti nazad stojiš. Da. Čekaj ja da sednem. Nogi ispred, ne ispred. Stavi ispred noge, napred da bi vam vezao pojas ovdje. Ispod njegovih noga. Kurate ručki napred za gas. Napred za gas, a nazad za kočnicu. Sad si zakočen, guraj napred da odkočiš. Razumeš neko? Guraj skroz. A če gdje je taj? Gure Nikola. Evo. Gure, ajde. Ja ne znam da stavim svoju kartu, nemam džepove. Nikola! Jale! Boži kule! Ti ćeš svo vreme kočiti, brat. Pa da, ti držiš se do napred. Aj, ćeš kočiti? Ti proceni po tebi. Zato što ja mogu da idem, brate, na 200 na sve. Mislim da su ispali. Ti koči tu bolje. Drži gas. Vi koliko ti ide gore. Ja prebio manje. Aj mi ubaci ovu u tvoj džep. Daj da ti drži jednu ruku, ja ću da ti držam. Drži. Da, ja ti držim. Kuremo! Teci, puštam. Aj malo brzo to, jače. Jače mi je. Vidio ovu. Evo, kuremo. Majka će se da osjećam, ne znam. I ja. Gledaj joj snimam, brate. Snimam. Ovo gumena ručka. Ajde, brate, ona će... Što da otvara? U Minecraft, brate, ovo da... Aj, Minecraft to je zbora kad se penješ. A kad se spuštaš... Aj, kad je ovo kolih pensovi, znaš da ne odgleda Minecraft i ovo... Da. Aj, ne, oni pa... Kao most, onaj. Joj, gledaj, brate, ovdje su štine. Kakve žine? Metalne. Ovo metalne? Da, i on ti ispadani iron blokovi. Aha. Mogu, gura, neće što mogu. Da, mi smo do kraja gurnuli. Mi neće guramo što možemo. I to je najjače što može. Ljubo je tiče. I brote bili. Može se bojiti. Da, malo. Ali nećemo mi tako brzo. Vidio oni tamo zakoči. Zakoči. Ajde. Boli me kiču. Ja sam pustio. Thank you.
okej, upad. Oja. Znaš kako smo brzo išli? Nikola kaže, nisam ovo očekivao.